92-60, odnosno 62-7, 92-62. Vodi Srbija, minut 19 do kraja. Micić ide do kraja. Što da ne, Vasa Micić. 11 njegovih poena. Vitali sjajno je spustio. Momku koji se lepo ponudio po čelnoj liniji. Abudu Abbas. 94-64. Broj asistencija i to pokazuje naravno koliko smo imali taj širi repertoar, više rešenja, kvalitet je odlučio, 10 asistencija više za reprezentaciju Srbije. Boban Marjanović je zaustavljen faulom, finiš utakmice 49 sekundi do kraja. Samo u onih prvih 10 minuta dozvolili smo Italijanima da imaju kakvu takvu nadu, ali baš tako, dozvolili, nije to bio plod kvaliteta ili ne znam kako, dobre igre Italijana, prosto dosta promašaja kod nas, mušeno smo otvorili utakmicu bez onih osvojenih lopti, bez prepoznatljive čvrste odbrane, ali sasvim razumljivo, bilo bi i nerealno očekivati da baš tako i otvorim utakmicu kao juče protiv Turske, da u dva dana eto vežemo tako sjajno otvaranje. A pogotovo poslovne povrede Dragana Milosavljevića, koja je vrsnog igrača odvojila od svetskog prvenstva. Saket je probao za 3 poena, 96-64. Kraj utakmice još malo, 32 sekunde. Ali od druge četvrtine, kada je Srbija to najpre lagano pojačala, pa tu već nije bilo nikakve dileme. Boban Marjanović teta da, eto, za neki još lepši utisak stavi tačku i nekom eventualno trojkom. Kraj. 96-64. Aplauzi onoliko publike koliko je bilo u AKA dvoreni, pre svega za reprezentaciju Srbije. Ubedljiva naša reprezentacija rezultatski. Od druge četvrtine igrački nema šta.